O potrošačima i njihovim pravima se u našoj zemlji nikada više nije pričalo, pisalo i polemisalo nego danas. Pominju se o televizijskim emisijama, novinskim tekstovima, čak i na društvenim mrežama. Nažalost, to ne znači da su potrošačka prava u Srbiji na zavidnom nivou. Naprotiv, da li nam to govori da je došlo vreme za menjanje zakona o zaštiti potrošača? Gost emisije Srbije online je gospođa Vera Vido, predsjednica Centra potrošača Srbije. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala. Evo, sve se više posljednjih dana priča o položaju potrošača u Srbiji. Svjedoci smo da evo, 1. oktobra ćemo imati nova poskupljenja. E sad, u kakvoj su položaju potrošači u Srbiji? Pa što se tiče položaja potrošača u Srbiji, tu moramo da razdvojimo dve stvari. Prvo, materijalni položaj potrošača u Srbiji i drugo, njihovu informisanost i njihovo znanje o osnovnim pravima kojim po zakonu pripadaju. Što se tiče materijalnog položaja potrošača, mogu da kažem da nikad nije bio gori nego što je sada, jer mi od januara meseca, od početka godine, nemamo meseca gde nešto nije poskupelo, što se svakako odražava na kupovnu moć potrošača, na njihov standard, pa po nekim kritičarima, a ja se pridružujem i njima, možemo da kažemo da standarda maltene u Srbiji ni nema, nego da se sve svodi na puko preživljavanje. Što se tiče informisanosti potrošača i edukacije njihove, mogu da kažem da je tu postignut veliki napredak, pa čak da potrošači neki put i misle da imaju mnogo više prava nego što im to po zakonu pripada. 2011. godine počeo je da se primenjuje novi zakon o zaštiti potrošača. Ja moram da kažem da je to, nažalost, drugi zakon taj kako je donela država Srbija. I u njega su implementirane evropske direktive koje su zaista dobre, međutim pokazale su se da nisu primenljive u praksi u Srbiji. S tim u vezi, Centar potrošača Srbije i ostale organizacije predložile su određene izmene zakona. Mislim da mi kao Centar potrošača, koji ima najveći broj prijava potrošača, mi smo za prošlu godinu imali 6.500 prijava potrošača i videli smo konkretno šta to škripi u odnosu trgovac, potrošač, trgovac, tržišna inspekcija, potrošač, tržišna inspekcija, savetovalište itd. Dobro, šta bi to trebalo menjati u zakonu o zaštiti potrošača? Pa prvo što smo mi predložili jeste fiskalni račun. Znači, po novom zakonu o zaštiti potrošača nigde nije navedeno da potrošač prilikom reklamacije treba da ima fiskalni račun, to znači da ne mora da ga ima kada nigde u zakonu nije navedeno. Međutim, to predstavlja veliki problem i trgovcima i potrošačima. Zato smo mi predložili da se u ovim izmenama zakona odredi da prilikom reklamacije potrošač mora da ima fiskalni račun kao dokaz gde je tu robu, odnosno proizvod, kupio. Drugo, vreme za reklamaciju iznosi 15 dana. Znači, trgovac je dužan da potrošaču odgovori na reklamaciju u roku od 15 dana. Mi smo predložili da to bude mnogo manji rok, da to bude rok od 7 dana, jer ukoliko se usvoji potrošačeva reklamacija, trgovac je dužan da to popravi u primerenom roku. Primeren rok je onaj primeren rok koji je za potrošača, pa vi imate situaciju ako vam se pokvari klima uređaj u julu mesecu na plus 40 stepeni. 15 dana je rok da se odgovori na reklamaciju. Naši trgovci kao po komandi svi čekaju taj 15. dan da bi odgovorili, ne odgovaraju ranije. I zamislite kada on kaže koji je to primeren rok, on kaže za mene je to primeren rok trgovac, na primjer 20 dana. Znači praktično vi ste mjeseci nešto dana bez klime na 40 stepeni. Znači to smo predložili da se smanji taj rok. Zatim u zakonu nigde nije navedeno koliko se novca vraća ukoliko dolazi do raskida ugovora. Mi pravnici znamo da se tada primenjuje zakon o obligacionim odnosima, jer je to naš osnovni zakon, zakon o zaštiti potrošača je lex specialis. Međutim, trgovci vraćaju onoliko koliko hoće, ako tako mogu da kažem. Znači, oni se pozivaju na stari zakon i vraćaju onoliko koliko ta roba vredi na dan kada se ona vraća. Mi smo tražili da to bude kao što je regulisano zakonom o obligacionim odnosima, odnosno praktično da svako dobije onoliko koliko je dao. Druga nepravilnost koju smo mi videli, koja se često pojavljuje, jeste kod tehničkih uređaja. Znate, zakonodavac je vama dao odredbu da, ako tako mogu da kažem, garantuje za nesaobraznost u roku od 2 godine. Šta to znači? Ukoliko se desi neki kvar, ukoliko nešto nije kako treba, ukoliko ne odgovara određenim komponentama tehnički uređaj, vi imate pravo da u roku od 2 godine ili taj uređaj popravite ili da ga zamenite. Međutim, niko od trgovaca to neće da uradi.
posle godinu i po dana i posle godinu dana, a ne maltene u roku od dve godine. Mi smo zato predložili, hajde da pomognemo i trgovcima, jer mi smo zajedno na tržištu, nismo mi suprotstavljene strane, ali taj trgovac je i sutra kada uđe u neku prodavnicu isto potrošač kao i mi. A onda smo mi predložili da se napravi jedna, ako mogu tako da kažem, pomirenje sa trgovcima, odnosno da tehnički uređaj, ukoliko se pokvare, kažem pokvare pod znacima navoda, jel? Ukoliko se budu neispravni u roku od 6 meseci, da onda bude popravka ili zamena, znači potrošač bira šta će od ta dva, a posle 6 meseci da ide na opravku. Znate, nije korektno ako neko kupi laptop pa mu se pokvari posle 3 dana, logično je da će da traži nov, jer čovjek je kupio novi, neće da ide na popravku, a drugačije je kada taj laptop kupi posle, kada mu se pokvari posle godinu i po ili maltene dve godine. Znači, ne može da bude isto, priznali mi to ili ne. Mi smo u praksi videli da to ne funkcioniše. Zato smo predložili da bude ovo. Da bude ova izmena. Dobro, ali čini mi se da su kod nas potrošači bolje informisani nego što znaju u praksi šta oni mogu i šta ne mogu. Pa to je ono što sam malo pre rekla. Oni misle da imaju sva prava koje imaju potrošači na zapadu. Nažalost, nemaju. Oni misle da mogu da vrate robu u roku 14 dana ukoliko im se ona ne dopadne ili bilo šta drugo. Može, ali ako se kupuje elektronskim putem. Znači, ukoliko se naručuje putem interneta, oni mogu u roku 14 dana da je vrate, s tim što jedino plaćaju putne troškove, odnosno troškove poštarine. Ovako ne mogu da vrate, jer to isključivo zavisi od dobre volje trgovca, da li će da vam vrati ukoliko je potpuno ispravno, ukoliko vam ne odgovara broj, ukoliko vam se ne sviđa boja. Znači, to zavisi od dobre volje trgovca. Zato i apelujemo na potrošače, dajte, dogovorite se ako kupujete na poklon, dogovorite se sa trgovcem da ukoliko vam se ne dopada, odnosno nekom kome to poklanjate, da li možete da zamenite itd. Upravo da ne bi došli do situacije kako ja to ne mogu da vratim, nisam ni nosio, kupio sam na poklon, nema nikakvog oštećenja, ne mora da vrati, znači zavisi od dobre volje trgovca. Znači, potrošači misle da imaju mnogo više prava nego ono što im po zakonu pripadaju. Ono što im po zakonu pripada, ja mislim da je sasvim dovoljno, jer daleko smo, koliko je daleko Amerika od nas, toliko je i taj zakon daleko koji se primenjuje u Americi. Znači, ne možemo mi da se poredimo sa njima. Ipak oni imaju dugu tradiciju i zemlje Evropske unije i Amerika. Dobro, zakon također predviđa formiranje nacionalnog savjeta za zaštitu potrošača. Jeste. Dokle ste stigli s tim, ili imate li informacije? Jeste. Ja mogu da kažem da je pre možda nekih 2 nedelje Ministarstvo trgovine i usluga ili trgovine, spoljne i unutrašnje trgovine i telekomunikacija poslalo dopis svim evidentiranim organizacijama potrošača da pošalju svoje predloge za taj nacionalni savjet. Predlozi su poslati, naravno to je sada kod ministra. Ja mislim da je ministarstvo već napravilo predloge. Ja zaista ne znam ko je u tom savjetu. Pretpostavljam da će biti te, ako mogu tako da kažem, vodeće organizacije kao što je CEP, SNOP, SAPOS, da će imati svoje predsjednike u tom nacionalnom savjetu. Znači, nacionalni savjet je telo koje je pri vladi, koji će sačinjavati predstavnici organizacije za zaštitu potrošača, predstavnici nauke, trgovaca i predstavnici vlade. Da li je tačno da se trenutno pojedine organizacije, pa čak i vaša, da je prestalo finansiranje? Jeste. Jeste. Ja moram da kažem da mi već puna dva meseca radimo kao volonteri svi. Bojim se da ćemo dočekati i 3. i 4. mesec, jer konkurs još nije raspisan za savjetovalište. Kad se on raspiše, to je 15 dana, pa 15 dana dok odgovori komisija, pa dok vam legnu pare na račun. Znači, to je nekih 1,5 meseca. Ja mislim da će to, evo sada je usvojen rebalans budžeta i mislim da to sad ne bi trebalo da bude više nikakve kočnice da se raspiše konkurs za dodelu podsticajnih sredstava. Ali vi i dalje radite sa potrošačima? Da, mi i dalje radimo i ja se sad izvinjavam stvarno u ime CEPS-a svim potrošačima kojima ne stignemo da odgovorimo. Mi radimo smanjenim kapacitetom jer ne možemo da radimo do 17 svaki dan. Zaista smanjili smo i radno vreme i prijem potrošača, ali nismo obustavili nikako naš rad. Sada ono što sam trebala da pitam, s obzirom da kažete da i dalje radite sa potrošačima i pre ovog svega što se dešavalo, koje su najčešće pritužbe i žalbe bile potrošača? Pa u proteklih 2 godine najveći broj žalbi se odnosio na obuću. Tu su naravno prednjačile patike, a mi svi znamo jako dobro koji je kvalitet patika koji se uvozi u Srbiju.
Imali smo čak i akciju tržišne inspekcije koja je zaplenila veliku količinu patika u Surčinu. Šverceri se dovijaju na razne načine. Znate, oni uvezu patike Adidas, vi kupite Adidas patike, one su uvezene, imaju dva one sa strane crtice, znate da Adidas ima tri, da. Onda to uvezu lepo u Srbiji dolepe treću traku i prodaju kao Adidas. Nije mali broj falsifikata koji je uvezen u Srbiju, kvalitet je izuzetno loš. Vi imate patike koje platite i po 17 i po 18 hiljada i koje se posle par meseci pocepaju i onda vam u trgovac, odnosno laboratorije kod koje oni nose da to veštače, kaže da ste jako loše gazili, da ih niste nosili onako kako treba. Ja zaista ne znam kako te patike trebaju da se nose ili kako patike trebaju da se održavaju ako mislite da ih nosite 2 ili 3 godine, da ih ne operete. Jer, kaže, ovlažili ste ih pa su zato pukli i tako dalje. Znači, najveći broj se odnosio na obuću. Zatim, tu je dolazila tehnička roba, pre svega računari i mobilni telefoni, znači kvalitet mobilnih telefona i usluge mobilne telefonije. Znači, visoki računi, uključivanje interneta, ali mogu da kažem da i dosta potrošača nije bar znalo da barata telefonima, pa su im se uključivali internet i pa su dobijali visoke račune. Međutim, zaista imamo razumevanje i dobru komunikaciju sa Telenorom, Telekomom i nadam se da će se to tako i produžiti, zaista uvažiti sve ono što nije kako treba. Gde su naši potrošači kada pričamo u odnosu na evropskog kupca? Pa, u odnosu na evropskog kupca mogu da kažem da mi zaostajemo jako mnogo, da naši potrošači za novac koji daju ne dobijaju taj kvalitet, za razliku od evropskog kupca. Evropski kupac kada da novac za određeni uređaj, za određenu robu, on dobije i određeni kvalitet. Kod nas to nije slučaj i mogu da kažem da kaskamo daleko, daleko iza Evrope. Nadam se da će se to popraviti. Svi obećavaju da je neka 2014. godina i izlazak iz krize i izlazak iz ne znam nija čega, pa se nadam da će i naši potrošači 2014. Ja se izvinjam što sam možda malo depresivna, ali biti bar približno evropskim potrošačima. Hvala vam veliko što ste bili gost emisije.